Pripremite sanke, čizme, rukavice, kape, jer nam konačno stiže pravi sneg. Prema prognozama meteorologa, bit će i do 30 cm snega u delovima Vojvodine, a do 20 u Beogradu. Dakle, deca će konačno moći na sankanje i grudvanje, jer nam beli pokrivač stiže baš kada treba, za vikend. Prema trenutnim prognozama meteorologa, u Beogradu se očekuje 10 do 20 cm snega u zavisnosti od dela grada, a u Vojvodini preko 20. Ako se prognoze i ostvare, u zapadnim delovima Bačke lokalno i oko 30 cm. Najmanje snega biće na jugu i jugoistoku Srbije i za vikend će građani tamo imati uglavnom kišu. To na oblačenje stiže u petak sa jugozapada i ono će se tokom dana proširiti na veći deo Srbije i doneće celoj zemlji kišu, a planinskim predelima susnežicu i sneg. Maksimalne dnevne temperature vazduha biće od 1 do 7 stepeni. Tog dana uveče i delom u subotu ponegde bi bilo uslova za ledenu kišu, uglavnom u Timočkoj i Negotinskoj krajini. Također, u istom periodu, u Košavskom području duvaće jak vetar. Na jugu Banata i donjem delu Podunavlja imaće olujne udare. Prema rečima meteorologa Đorđa Đurića, tokom noći između petka i subote kiša će preći u susnežicu i sneg i na severu, zapadu i nižim predelima jugozapadne Srbije. U subotu u severnim i zapadnim predelima tokom celog dana se očekuje sneg. Biće oblačno, a na jugu kiša. Veća količina snežnih padavina biće tokom večeri i noći i to na severozapadu Srbije. U subotu će biti od 0 na severozapadu do 11 stepeni na jugoistoku. Najviše snega očekuje se u Bačkoj i u Sremu. U nedelju u celoj zemlji biće oblačno sa snegom. Temperature će se kretati od 0 do 5 stepeni. I tog dana najviše snega biće u Bačkoj i Sremu. Po rečima meteorologa Đorđa Đurića neće biti toliko hladno u celoj zemlji. Jutarnje temperature će biti identične. Ponedeljak će biti suv, tmuran i prohladni dan. Ujutru slab mraz, a dnevna oko plus 2 stepena. Utorak čitav dan će biti oko nule. Kako Đurić objašnjava, u petak i tokom vikenda naše područje biće pod uticajem ciklona sa Mediterana. On će se svojim centrom premeštati južno od Srbije. Bez obzira na to, uticat će na vremenske prilike u našoj zemlji, donoseći oblačnost i padavine. Povući će nešto hladniju vazdušnu masu sa severa. Imaćemo dotok vlage sa Mediterana, ali i hladnijeg vazduha, rekao je meteorolog.